Dobroveče. Evo nas na početku poslednje emisije u ovoj sezoni. Verujem da čim ja ovo izgovaram, mnogi od vas imaju tu ideju da ovo mora biti moja trauma i da ne mogu baš tako lako da kažem vidimo se u septembru, ali nadam se da ćemo ovog puta da se zaista vidimo u septembru. Ne znam da li ste gledali seriju Černobilo, ali moj kolega, direktor PG mreže, Vlada Minić, mi je, pošto je pogledao seriju Černobilo, prošle nedelje rekao da mu mnogo liči na junaka Černobila. To je obrazložio rečenicama, kaže, ti se time što radiš i što se izlažeš i gledaš sve televizije od jutra do mraka i čitaš sve tabloide od jutra do mraka, ti se izlažeš punoj radijaciji, a nama svake nedelje daješ neku minimalnu dozu koja ne može mnogo da nam šteti, ali eto ipak da znamo gde živimo. Moja tema za večeras je bila kako sačuvati zdrav razum. I moj recept je taj. Meni se čini da ja čuvam zdrav razum time što se izlažem toj radijaciji, da bih mogao da i dalje ostanem u nekom buntu i protestu protiv svega onoga što je protiv zdravog razuma. Kakav je vaš utisak? Kako vi čuvate svoj zdrav razum? Da li ste smislili recept da se izolujete, da ne gledate televiziju, da ne čitate novine, da ućutite ili naprotiv da govorite? Kako se snalazite u ovoj jednoj konfuziji koja je evo sad nova, proteklih tri nedelje? Nije nova, ali je prosto javnija nego što je ikad bila u tom otkrivanju lažne i prave elite. Šta vam kaže zdrav razum? Može li biti da je lažna elita ona koja primećuje da ima nešto nenormalno, da u gradu prepunom kranova ima samo jedna mala nezgoda, nema kanalizacije? Je li lažna elita ta koja to primećuje, a prava ona koja misli da nema ništa normalnije? Može li biti da je lažna elita ona koja govori da će teško biti da je 32.000 dinara potrošačka korpa? Večera se misli Utisak nedelje o lažnoj pravoj eliti i kako sačuvati zdravi razum. Rale Milenković, dobroveče. Dobroveče. Glumac, reditelj, pisac, pesnik i profesor fakulteta Akademije umetnosti u Novom Sadu. Da, ja sam angažovan na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Predajem na katedri za scenski dizajn, režiju i scenski prostor, a na Akademiji umetnosti predajem glumačke veštine na osnovnim master i doktorskim studijima. E se osjećaš kao prava ili lažna elita? Ja se osjećam kao čovek koji svakoga trenutka pred sobom ima zadatak zapravo da opravda poverenje koje mu je ukazano, da mlade podučava nečemu, da ih vodi kroz nešto, da zapravo ljude koji nemaju baš mnogo razloga da se nadaju nečim dobrom u ovoj situaciji i pozorišta i kulture i uopšte života u ovoj zemlji, da ih uverim da moraju pronaći nadu, da ih uverim da ima smisla uopšte živeti u zemlji koja tako izgleda kako izgleda, koja nema kanalizaciju. I da ako ne možemo baš tu infrastrukturu da rešimo umesto aktuelne vlasti, da nekako u svoju unutrašnju kanalizaciju, unutrašnje pročišćenje voda, funkcionisanje nas samih, zapravo podredimo misiji i daru koji nam je dat, da to naše umeće, našu veštinu i naš čitav život založimo zapravo za nešto što pronalazimo kao smisao. Mislim da je smisao najvažniji. I da lažna ili prava elita, to je tako proizvoljno. U redu. Mislim, ako se nekome neko čini kao lažna elita ili kao da, pa šta? Da, pa šta? Da, to je jedna od mojih omiljenih rečenica koju ćemo vidjeti u predlozima da, pa šta, ako je elita. Jelena Đorđević, profesor Fakulteta političkih nauka. Dobroveče, Jelena. Dobroveče. I koji je vaš status u Pokretu slobodnih građana? Ja sam u političkom savetu. To je savet
da tako kažem, starijih i iskusnijih ljudi, idealista, koji žele da malo skrenu sa puta kojim kreće naša opozicija, malo više ulevo, da tako kažem. Ima nas nekoliko profesora, režisera, to uglavnom jesu ljudi, ta kvazi elita uglavnom. I to uglavnom jedno savetodavno telo. Tu nema praktične politike, da tako kažem. Jer imate vi, i pitam vas gotovo lično, jer imate osjećaj da ste sačuvali zdrav razum proteklih 7 godina koji vi opisujete u vašim tim pisanim tekstovima koje sam imala prilike da vidim, koje vi opisujete kao jedan period populističke fašistoidne vlasti? Ja mislim da ja jesam sačuvala, a mislim da su mnogi ljudi sačuvali razum. Ali zbog toga što su u stanju da vide šta se zbiva. Znači, razum nije nestao. Meni se čini da se nešto mnogo opasnije dogodilo, a to je da su ljudi izgubili smisao života. To je nešto jako ozbiljno što nam se desilo. Zbog toga što je, čini mi se, nama oteto nešto što je najvažnije, nama je oteta zemlja u kojoj živimo. Nama je otet jezik kojim smo govorili. Mi sad govorimo, sad je javni govor jedan, neki novi govor u kome vi samo možete psovke, pljuvačinu, ružne reči, agresivnost, to je model. Ljudi su izgubili, ne mogu da kažem izgubili, ali osjećanje kontinuiteta života, jer su njihova deca otišla u neograničenom broju, napustila ovu zemlju. Mi nemamo baš mnogo nade, nažalost, i čini mi se da ružnoća, agresivnost, besmisao koji nas okružuje, zapravo je nama oduzeo osjećanje smisla. Razum je još uvek tu da to posmatra, da se bori da povrati smisao i da ume da prepozna šta je razlog zbog koga mi gubimo smisao za život. Nadam se da ćemo makar malo da zakačimo to u narednih sat i po dva. Dragan Ilić, novinar, po profesiji psiholog i predavač na nastavnik veštine, da, ja sam kao Rale. Nastavnik veštine, ali prosto mi je bilo bitno da pomenem i vaše univerzitetske karijere iz ovoga što sam rekla u uvodu tog jednog trenda, da proglasimo lažnom elitom profesori univerziteta koji misle drugačije od te prave elite koja se pojavljaju na onim spiskovima 600, 1200, ali koje zapravo nikada ne vidimo javno, što je prilično zanimljivo. Pa, ne znam, ja moram da kažem da sam i ja žrtva te vrste Černobila već dugi niz godina tog zračenja medijima, ali meni je ličan utisak, ja se od uvek jako distanciram i, mogu da kažem, i grušam svake vrste elitizma. I prošao sam tokom života kroz razne periode, dovoljno sam star da sam zapamtio promenu tih elita od vremena socijalizma do danas i da su ta merila i vrednosti vrlo se menjala i da su se uvek pojavljivale nove garniture koje su nam predstavljene kao nekakva društvena elita. I onda mi se čini da je najpametnije i najzdravije u psihološkom smislu da ostanete po strani od te vrste elitizma, iako vas možda u nekom trenutku i pokušaju... Ali da li mi sad imamo nešto novo što nismo imali, da se danas elitizam zove da prosto nekad je bilo elita živi na nebu, a narod živi na zemlji. A da mi sad imamo prvi put da se elita javlja sa zemlje i da elita kaže, pa čekaj čoveče, nije normalno da plivamo po fekalijama. A da narod koji živi u fekalijama kaže, pa ne, šta fali? Pa dobro, ja bih tu samo razgraničio onako i sociopsihološki, jel? Tu priču o tim društveno promovisanim elitama koje su uvek postojale i koje su uvek nekako bile nametnute. Bilo putem politike, medije, ideologije, kako god. A ono što ste uvek imali jesu bili ti usamljeni glasovi sa strane, glasovi s margine. Mene su uvek zanimili takvi ljudi.
a mislim da smo mi sad nekako gurnuti u tu marginu. Meni je, priznajem, na toj poziciji najprijatnije. Mislim da je, ako je onaj početak tvoje emisije bio kako sačuvati zdrav razum, mislim da je najbolje da se držiš po strani od toga i kada te hvali i kada te pljuju, jer nisi siguran, danas ne bi volio ni da me neki hvale. Zašto je danas, ako dobiješ tu vrstu podeljenosti u društvu u kojoj se ne možemo dogovoriti ni oko čega, onda mislim da je logično da ćemo imati i ovaj, tu elitu koja je nametnuta, kojom ja ne mogu da budem fasciniran. A mislim da ni ljudi ne mogu baš da shvate koje su vrednosti, jer da biste imali nekakvu promovisanu elitu, mora iza toga da stoji nekakav sistem vrednosti, neka ideologija, neka priča. Ali hajde da stanemo, ono što se meni zaista čini kao tema, dakle šta ima tu komplikovano? I evo, ako sada razumemo da, bez obzira što je sa vrha vlasti zabranjeno svima da dolaze u ovu emisiju, ali ono što im nije zabranjeno to je da je gledaju, tako da verujem da i oni sad gledaju. I šta može biti komplikovano da bilo ko, bez obzira kojoj stranci pripada, da razume da ima nešto prično van zdravog razuma, da jedna kiša izazove kolaps? Pa, nema tu ništa nejasno. Stvari su jako jednostavne. I problem je nepriznavanje, činjenica nepriznavanje zdravog razuma. Svaki čovjek na selu zna kako kad mu bude pala kiša, kako će da odvede tim jendekom tu vodu. Mislim, ali ta poplava i to izlivanje kanalizacije, ta nemoć pred ovaj fekalnim bujicama u prestonici lidera u regionu, je samo dokaz, to je samo posledica opšte gubitka i odsustva, zapravo odsustva zdravog razuma u bilo čemu. Ne treba mnogo da gledaš, ako pogledaš ulice kako izgledaju, kako se to renovira, šta se tu kopa, šta se gradi. Znači, mi živimo u jednom društvu u kome političari misle da kad su pobedili na izborima, da nikome ništa ne odgovaraju, ni nauci, ni struci, ni nikome, da su oni pobedom na izborima dobili apsolutno pravo bez ikakvog limita i odgovornosti da urade šta oni hoće. Prvo, to je nenormalno. Ali je prilično tačno. Oni dosta zdravo razumski razgovaraju, oni vide da je to tačno. Mi živimo jedno opšte ludilo. Kako može zdrav razum da prihvati činjenicu da komisija koja procenjuje plagijat, ministra finansija, kaže krao je samo nepunih 7%. Zaslužuje doktorski da bude doktor. Ima li tu zdravog razuma? Ja to ne razumem. Ajde recimo da je to komplikovano. Da kaže nije krao, komisija koja treba da kaže da nije krao, ona znači formirana s namerom da odbrani, ona kaže jeste, mislim 6,79 koliko posto nije bitno, ali to je u redu. Ministar financija je uhvaćen u krađi, u državi i ništa se ne dešava. To može da se desi u svakoj državi, ako mislim. Ali ne može da se posle toga, ako ima zdravog razuma, ne može da se ne desi ništa. Ali mi možemo reći da je to jedna elitistička tema, da je neko plagirao doktorat. Ali ajmo da se vratimo na ove poplave. Kako može biti elitistička tema da li ti sutra ujutru kad je pala kiša plivaš u fekalijama ili ne? A ko kaže da je to elitistička tema? Pa ne, tako se predstavlja, kao elitisti kažu... Da nema smisla što je bio haos. A ovi što nisu elitisti kažu, počekajte, palo je 104 litre vode, a u Nemačkoj ima 10 mrtvih, a u Americi ima ne znam koliko. I onda svi zaključuju da u stvari zapravo stvarno ta lažna elita pravi dramu nijako čega, a ništa normalnije nego da se ulaže 8 miliona, 20 miliona, 200 miliona za neke televizije, ali kao 80 miliona za kanalizaciju, to je drama. Kako je to uspelo? Kako je uspelo, pitate, pa kako je uspelo uopšte da mi dođemo do ovde?
To je jedan put koji prelazimo već 7 godina, to se samo nadograđuje. Mi smo došli do situacije jednog apsurda totalnog. Dakle, u ovoj zemlji prvo postoji samo jedan čovek, jedan centar o kome koji o svemu odlučuje. Tu nikakve dileme nema. Mislim, ja sada da izmišljam nešto i naravno njegovi poslušnici. On ima prava da na bilo koji način, bilo šta, definiše onako kako njemu padne u datom momentu na pamet. Dakle, ne onako da je on to ozbiljno razmislio, pa se konsultovao, pa stvarno ozbiljno. Ne, ad hoc onako kako mu padne na pamet. Dakle, on jeste kompetentan i za kanalizaciju, i za količinu padavina, i za to ko je elita, ko nije elita, i za to kako treba da se grade gondole na koliko žica, i kako treba da izgledeš, ne mogu više da nabrajam zašta nije on jedini kompetentan u ovoj zemlji. Dakle, on je kompetentan i da odredi ko je elita, ko nije elita. A inače, to i jeste stvar. Vrlo je važno ko imenuje elitu. Ko kaže, e, ovo je elita. Ne koja stvarno jeste, nego koje imenuje kao elitu. Dakle, ono što se ovde pojavljuje jeste sasvim sigurno da kritička elita ili srednja klasa ili koja god hoćete grupacija koja je kritički nastrojena prema ovom društvu na osnovu racionalnih argumenata, na osnovu znanja, sagledavanja situacije, ona se naziva kvazi elitom, lažnom elitom, i to slobodno, onako od ranog jutra. I to vi stavite u isti koš. A sama ideja elite je toliko omražena u populizmu, koji je ovde se forsira već 7 godina, da to polako se razvilo. Svako ko nešto zna, svako ko na neki način iskače iz onog koda kulturnog koji želi da nam se nametne i nameće se već 7 godina i pre toga se nametao 90. godina, on je inkriminisan, on je neprijatelj države. Dakle, populizam samo govori određenoj grupaciji ljudi, populizam u Srbiji. Populizam bi valjalo, ako već jeste pravi populizam, da se obraća što većem broju ljudi, da kad se već identifikuje predsednik sa narodom, da iza sebe stvarno ima narod. Tu mora biti i srednja klasa, tu mora biti intelektualci, ipak tu mora da bude jedna snažna grupacija ljudi. Ne, kod nas ne. Kod nas je dovoljno da se kaže da između njega i naroda ne treba da stoji ograda. Dovoljno je da on sebe identifikuje sa tim narodom i onda sam taj narod dobije jednu specifičnu definiciju. Jesmo mi svi narod, da li su ta kvazi elita također narod ili oni nisu narod? Šta smo onda mi? Šta su oni? Postoji takav efekat razdvajanja u ovom, ne samo u dve grupe, nego u bezbroj različitih jedinica, da ja više ne znam uopšte u kakvom društvu je moguće, kojim pojmovima je moguće objasniti društvu u kome mi živimo. Ali to je ono što bih ja voljela da prosto nekako raspletemo. Dakle, mi kad uđemo u te elitističke termine, elita ili ne, ali mene prosto zanima kako je moguće ubediti bilo koga sa pola razreda osnovne škole da ima neka lažna elita koja kaže da ti sada hodaš upravo raskopanom ulicom i da ti više ne možeš da dođeš na posao i da ti više ne možeš da funkcionišeš, a da za to vreme imaš kanalizaciju i ti neko objašnjava svaki dan, sad imamo para za sve, osim za kanalizaciju. Kako to uspeva? Pa ja mislim da je, pomenula se seriju Černobil. Ja sam našao dosta paralela sa ovom katastrofom vodenom koja se desila u Beogradu i tamo u seriji postoji, a to je i vreme koje pamtimo, recimo, iz Titovog doba, jednopartijskog sistema. Ja mislim da smo mi sad najbliže tom vremenu jednopartijskog sistema i ovo što je Jelena rekla, ja mislim da mi imamo neprekinuti niz tog populizma još od tada, još od Tita, i da mi imamo samo
izraženije ili manje izraženo agresivno politiku prema neistomišljenicima, ali mi sad nemamo dijalog. I sad i ovi ljudi koji su u Vorči, kojima se izlila kanalizacija u kuće, ja sam primetio da su neki od njih došli u jedno stanje koje bi se psihološki moglo nazvati ta kognitivna disonanca. Imaš razliku između onoga što gledaš na televiziji i onoga što je oko tebe. U ovoj seriji Černobil kažu kao, pa nemoguće da se desi havarija u Sovjetskom savezu. Znači, to ne može. Iako su ljudi ozračeni i umiru, i dan danas na kraju serije vidiš da prema zvaničnim informacijama samo troje ljudi je poginulo u toj katastrofi, iako je broj neuporedivo veći. Dakle, vi sad imate ponovo onaj susret koji smo imali za vreme televizije Bastilje i Miloševića, da gledate jednu realnost u medijima ili ono što vam govori predsednik, a drugo što doživite na ulici. Onda su se još više nekako iznenadili ljudi kad su shvatili da su se ti kanali začepili zato što su neki lokalni moćnici zazidali, dogradili, napravili nešto što je dovelo do toga da se da voda ne odliva gde odlazi, gde treba, nego ostaje tu. Pa ko danas može sebi da dozvoli tu vrstu luksuza da zazida kanal na prvoj kuću pored reke na Savskom keju ili bilo gde? Opet dolaziti do tih ljudi koji su trenutna elita, je li tako? I mislim da je taj jedan onako slavodobitnički pohod po Borči u kojem je trebalo ljudima da se obeća kanalizacija bio onako poluuspešan zbog toga što je bilo vrlo neprijatnih komentara. Čak i u tih ljudi koji su onako u vapaju očekujući pomoć od predsednika rekli, pa mi smo članovi stranke, mi smo vaši birači, ali ovo ovako stvarno ne može. Ali šta se desilo da mi 2019. razgovaramo o tome da postoji takav jedan sistem manipulacija? Da ljudi, ovo što Dragan kaže, da tebi izgleda da deluje mnogo ubedljivije ono što se kaže na televiziji 3000 puta dnevno, nego ono što vidiš, sediš u svojoj kući, u vodi do struka i gledaš na televiziji saopštenje pomoćnika gradonačelnika da je ono, gradska vlast stvarno postupila fenomenalno. Kaže, sve je pod kontrolom. I ti na to ne pobesniš. Nego na to besi neka lažna elita, a ti u vodi do struka poveruješ da je to stvarno nešto kriv neko. Pa ima tu raznih bi se stvari mogli setiti. Jako puno ljudi je... Kako ćeš ti uveriti tog koji nas sada gleda? Kako ćeš ga ti uveriti da ti nisi... lažna elita, plaćenik, mrzitelj Vučića. Dakle, možda je to najbolja šifra, da su ovde svi koji govore o onome, da, prljav je, ovaj partos ispred nas je prljav. I ja ne mrzim nikoga kad ovo kažem, da, prljavo je. Dakle, kako se to pretvorilo da su stvarno ljudi poverili da čovek koji govori nešto realno zapravo mrzi Vučića? Pa zato što im je objašnjavano godinama uzurpacijom i medija, uzurpacijom institucija, razaranjem institucija, sprovođenjem jedne samovolje, jedne potpuno proizvoljne, kako bih rekao, sve je proizvoljno. Znači ti možeš da šofera imenuješ da bude ministar. Ti možeš da plagijatora imenuješ da bude 7%, dobro, ali ipak, da... Ti, znači, nemaš sistem vrednosti u kome uzorni ljudi obavljaju javne poslove. Drugo, da naplašio si taj narod. Radnim mestima, nekim crkavicama. I non stop im ispiraš mozak da si genije. Da si genije. Da si ovog doveo, onog si doveo. Ovde sečeš vrpcu. Ovog spasavaš iz mećave. Ovom daješ u studiju, pomažeš, prvu pomoć. Mislim, to je jedno, kako bih rekao, jedno sistematsko građenje kulta ličnosti. I šta onda ti mašaš protiv toga? Da, pa ne možeš ništa, jer ti nemaš ravnopravne medije u kojima bi mogao da, recimo, dopreš do istih tih ljudi i da oni kad vide da je to ovako, a da im neko kaže da to baš i nije tako, nego da je ovako. Pitanje je... I uvek postoji krivac, znači žuti, ovi, beli, oni, bez obzira što je zamenik, deputy,
je žuti. 20 godina u vlasti, čovjek. To taj narod tamo na televiziji koji to gleda ne zna. Siniša Mali žuti. Pa on je privatizovao, nisam ja. Nije lažna elita učestvovala u privatizaciji. Ali se popravio. Evo, danas je rekao predsjednik, samo magarac se ne menja. Tako je. Znači, lavi su se popravili. Tako je. Tako je. Samo magarac se ne menja. Mislim, ali to ne znači da neko nije magarac. Mislim, to ne oslobađa magarca, mislim, identitet. Ne, ali hoću da kažem, sistematski se godinama gradi kult ličnosti. I potpuno ljudi nemaju pojma. Tu nacionalne frekvencije, svi mogući dostupni mediji, pa čekajte, pa koliko hiljada minuta razgovora i prilika da obrazložiš svoju proizvoljnu politiku. I koliko ničega drugog. Ničega drugog. I naravno da u toj nekoj situaciji višegodišnjeg ispiranja mozga, naravno da ne može da postoji, odnosno da je jako teško razuveriti nekoga jadnika, jako je teško razuveriti ga da ovaj čovjek nije genije, da ovi nisu svi genijalci, da ovo nije toliko aviona, kamiona, miliona, ne znam čega. Jer treba da bi ti postavio pitanje zašto stotine miliona evara za stadione jednog lošeg fudbala, jedne katastrofalne lige, u kojoj sve samo služi dotle dok se ne prodaš neko negde u inostranstvo kao igrač. Zašto to pre infektivne klinike? I onda sutra eventualno izađe u novinama, kaže, renovira se infektivna klinika. Još u januaru je dogovoreno. Tako da to su u stvari načini da se anestezira, da se, kako bih rekao, da se potpuno ljudi zalude, obmanu, da zaborave na zdrav razum i da omađijani tom medijskom sve prisutnošću i jednom neverovatnom količinom vremena u kome mi slušamo kako je ova vlast genijalna. Ali hajde to da vidimo. Dakle, Jelena, kako... Dakle, ja ne znam da li ko od nas pamti, ne mora da pamti, da li sam mu neko pričao, da li je čitao, da li je postojao predsjednik koji je se zaista pojavljivao hiljade miliona sati dnevno i mesečno i pričao i pritom slao poruku kako on radi. Kako je moguće da ta njegova publika ne kaže, oprosti, kad vi radite? Kad vi radite ako ste ceo dan na televiziji? Kako je moguće da te neke najočiglednije stvari su zapravo šifra njegovog uspeha? Kako može neko da radi koji je ceo dan na televiziji? Kad radi? Šta radi? Ima mnogo, ja mislim, elemenata ovde u ovom stvarno kompleksnom pitanju. Prvo, nemaju svi ljudi zdrav razum. To je prvo. Drugo, ljudi vole bajke. Vole priče, vole fikciju. Ali obično pred spavanje. Zato što ne vole svoj život. Lakše je pobeći. Čitava medijska industrija, entertainment i tako dalje, zasnovan je na tome. Pobeći od realnosti i sada postoji toliko načina da se to dogodi. Što se tiče predsednika koji to koriste, ovaj naš je apsolutno u tome maher. Da ih je bilo, bilo ih je. Pa ko, na primjer? U drugačijim uslovima, bez televizije, ali sa radijom i sa javnim skupovima, žao mi je da kažem, ali to jeste bio Hitler. Žao mi je da kažem, time se isto bavio i Mussolini. Zbog toga mi još uvijek nismo fašističko, ali jesmo fašistoidno društvo. Zbog toga što koristimo golu propagandu. Gola propaganda znači 24 sata dnevno pričati jednu te istu priču koja čak i onima koji ne žele da čuju, oni je čuju. Slučajno u prolazu. Dakle, ako vi to radite tako uporno, iz godine u godinu, onda više u jednom momentu čak nemate ni odgovornost da izgovorite nešto što je logično, nešto što je pametno, nešto što stvarno ima smisla. I možete da blebećete šta god vam padne na pamet. I ljudi se na to naviknu. Treća stvar je, u toj vrsti govora vi imate jednu šemu koja je jako prijemčiva.
a to je dobro, zlo. Znači, oni se stalno kreću u toj šemi. Žuti i mi, izdajnici i mi koji jedini volimo svoj narod, njihov narod. Lopovi, tajkuni, ovakvi, onakvi, mi poštenjačine. Znači, jedna crno-bela slika mora da bude osnova čitavog tog propagandnog načina govora i tog diskursa. Malo analizirajte govore koji su vođeni u nekim drugim, do duše mnogo ozbiljnijim situacijama, ta je ista ideja. I treća stvar je uvek i večito postojanje neprijatelja. Dakle, to je šema jedna koja se uspešno pokazala kao jako uspešna u najrazličitijim situacijama gde je vlast autoritarna. Naročito ukoliko je vezana za jednu ličnost. A, Dragane, ti si pomenula i pominjala se ovde ta podela, ali ono što mi se učinilo zanimljivo, znaš, ti si pomenula tu formulaciju da je ovo sad prvi put da je podela napravljena i u fizičkom smislu na bazi televizije. Jeste, kao, to je... Ko gleda SBB, kao, aha, imamo pravo elitu, lažnu elitu, imamo žute, imamo zelene. Na jednom kanalu pada kiša, na drugom ne. A sad imamo SBB i Telekom. Da. I to je nešto što mi se čini da je možda najkomplikovanije da ljudi razumeju. Pa jeste, da kad sada, im uđe ovaj majstor tamo da buši u zgradi i da kaže potpiši ovamo za Telekom, šta je on zapravo njima rekao? Pa mi sad ponovo imamo te paralelne realnosti, jer mi imamo sad prosto svojevoljno ili u mom slučaju u zgradi je takva situacija. Ja mogu se da gledam samo na YouTube-u delove Utiska nedelje, pa sad evo ono, kako gledam kako izgledamo uživo. Dakle, vi ste prosto već tom podelom došli u situaciju da dobijate jednu vrstu slike ili jednu vrstu, i ta podela koja je kod Srbi vole podele na sve moguće načine, a sad imamo i to što me opet podsjeća na one paralelne realnosti 92-ke i RTS-a iz slobodnog vremena, pa tu su se ljudi identitetski, mi smo imali slušalce na 92-ci koji kad vidi na ulici kaže ja sam slušalac B92, to je bio deo identiteta te osobe, on ima potrebu da ti time kaže i svoje političko opredeljenje i vrednostni sistem i šta god već, koju muziku voli. I sad imate tu podelu koja je došla na visokotehnološkom nivou. Dakle, sve informacije koje vi dobijate u kući, bilo da je u pitanju internet ili televizijski kanali, sad imate, osim ako se ne dogovorite kao zgrada, pa napravite ono, izbušite zgradu i uvedete oba sistema, pa je to opet ono kao 90-ih, ja gledam sve dnevnike pa na kraju zaključim šta je istina, što je bilo onako potpuno čudno i ludačko. Ovo kad si pomenula ovo obraćanje, meni takođe zanimljivo, obećanje bilo uvek. Ja sam setio kako su moje babi na Grmeču 45. obećavali kako će Rusi, to mi je ona pričala, njima je komesar dolazio tamo i go rekli su im da će Rusi iz aviona da izbacuju velike ovce, ruske, i celo selo ima da šiše samo tu jednu ovcu i bit će vuna i mesa za sve. Mislim, deda baš nije puno verovao, pa je ono zadržao svoju stoku, nije čekao te da padnu i da će budu neke jabuke, mičurinke od 2 u kilo. Ali u to vreme pamtim da su u vreme socijalizma govorili su ono, mi smo izgradili prugu, mi smo izgradili hidrocentralu. Nekako je bila potreba da se mi kao društvo uključimo, pa da imamo kao, svi smo zajedno, učestvujemo i osjećamo se kao deo tog nekog velikog projekta. Sada ja čujem ja sam. To je velika razlika i sad ja sam otvorio toliko i toliko fabrika, ja sam doveo toliko i toliko investitora. Sad više nema čak ni potrebe za tom vrstom identifikacije, nego se sve svelo na tu jednu tačku. Mislim, mi smo došli. U cijeloj ovoj priči mene u stvari najviše zanima da u tim podelama i u toj vrsti stalno u jednom autoritarnom društvu kako da sačuvaš sebe, da ne počneš da te prosto ne inficira ta vrsta razmišljenja, ta vrsta govora, ta vrsta javnog diskursa i da nedostatak dijaloga, sve ove primere koje smo naveli, trebalo bi sad neko da sedne i da
u nekom razgovoru, argumentima, utvrdimo šta se tu desilo. Toga ne. Ovo će nam biti tema posle predloga, izvali Rade stvari, ali ovo će nam biti zaista da ovo je tema, dakle, dijalog i tema je i ono o čemu ste vi pisali, dakle, hajmo da vidimo, a ko nam je to ubacio, kako vi kažete, jednu apsolutnu besmislicu i laž da je politika sramna i da su svi isti i vratit ćemo se na to zašto ti ne šetaš otkako su političke stranke ponudile ideju o dijalogu. Ali završi sad ovu temu, pa ćemo onda ući na... Sve bi to, kad bismo imali institucije, kad bismo bili funkcionalno društvo, onda bi se sve to što se uspostavlja kao lažno obećanje, izjava, uvreda, bit će leteće automobili, bit će ovoliko, bit će onoliko, kandžice izvozimo 100 miliona tona, ne znam. Znači, sve što bi bio javni govor, kad bi postojale zaista zdrave institucije, sve bi to bilo vrlo proverljivo i sankcionisano. I u smislu svaka čast, u smislu nagrade, i u smislu toga da ne može beskrajno. Ne može beskrajno da se, tu se samo laže. Ali šta će meni institucija da bi ja rekao da je danas nedelja i da ne može da mi kaže neko da je danas ponedeljak? To tako stigne onda do toga da danas nije nedelja, ako mi ne odgovara da je nedelja. Ali kada bi od početka neko za svaku svoju, svaki čin, svaku izjavu, kad bi bio samo tretiran od strane normalnih institucija svakog društva, pa ne možeš da lažeš i da dalje budeš nešto. Ako se ispostavi da si lagao, onda ti više ne postojiš. I zato mi imamo zdrav razum. Pa kakav mi možemo da imamo zdrav razum? Evo da pogledamo vladu. Mi se rekao konkretno, ko su ti ljudi? Da pogledamo skupštinu. Je li to 250 elite? Je li to 250 izabranih ljudi zbog programa, zbog sposobnosti, zbog morala, zbog znanja? Je li to kupovina diploma? Ovo je dobio diplomu u nedelju, diplomiru. Predsjednik države. Izgradio bespravnu kuću na Savskom nasipu. I to mi svi znamo. Pa, kad bi postojala institucija, to bi se možda desilo, ali ne bi se desilo. Desilo se samo da se pojavilo još 100 kuće na Savskom nasipu. Tako je. Tako je. Savski nasip, ja prosto, sad mi je slučajno da sam došao do toga, ali bio sam nedavno tamo. Pa to je strašno. Pa to nema reke. I pritom tu travu niko ne kosi. Pritom je to gomila smeća. Mi nemamo obale. Znači, kad bismo imali institucije... Ali znači, svako ko je tako slučajno naišao, ko ti je to video? Hiljadu i kusur prijava su ljudi podneli. Ja zato govorim da nemamo institucije. Hiljadu i preko hiljadu prijava su ljudi, aktivisti, podneli, slika. Dokazali. Ja sam jutros pokušao da spustim rampu i nisam uspeo, a u kućici u kojoj bi trebalo da bude čuvar nema nikog mesecima i to je dobra slika. Da padiš rampu gde? Da spustim rampu jer je zabranjeno prolazak automobila. Tamo ne smeju džipovi tamo. Tamo ne sme da se... To je dobra slika, mislim, toga da nema. Važna tačka. A to su neki mangupi u njihovim redovima. Kad ova vuči, čuje poludeći. Da, verovatno će da odmah ono otkači ovaj, da digne sina. Vrati se nam reko. I da pusti da plove. Sad ja moram da pitam režiju, pošto, evo, sad ću da vam kažem jednu malu internu tajnu. Meni obično stave jedan sat ovde, koji ovog puta nemam, tako da apsolutno nemam pojma koliko je sati i da li sad moraju da idu prvo reklame ili predlozi. Da, reklame. Idemo na predloge za proteklu nedelju. Predlog broj 1 sam smislila u petak noću da je to predlog broj 1 zato što sam htela da vam ponudim nešto najlepše na svetu. I nije mi palo na pamet da će da se okrene u ovom pravcu i jutro ste videli vest da je umrla Borka Pavićević i evo ovo mi je nepotpuno... Nepredviđeno, ja ga poklanjam Borki Pavićević. Predlog broj 1. Čitin forte, kjedijani, si tu no me kjeresija. El amor que ya pasó, tu no
recordar. Fui la ilusión de tu vida, un día lejano ya. Ahí represento el pasado, no me puedo conformar. ¿Qué te importa que te ame si tú no me quieres ya? Da, nešto možda, ne znam, malo ko od nas može da se seti da kad je bio mali je bio štrokav i prljav. Ovako je počelo, svi smo nešto bili lepi i čisti. Ne ovoliko daroviti, ali šta se posle desi i kako se pretvorimo u ovo što ćemo gledati u narednim predlozima. Predlog broj 2, dakle, predsednik Vučić je obišao Borču i Kotež protekle nedelje, a Dragan Ilić, naš gost večeras, kaže da ima nekih stvari koje ne bi trebalo da se prikazuju na televiziji. Ovo navodi kao jedno od tih. Predlog broj 2. U Nemačkoj ste to imali pre 10-12 dana. U Americi imate po 7 dana bez struje. Ovde niste imali 3 sata bez struje. Ej, ljudi, ova količina kiše izazove 20 mrtvih u Nemačkoj. Izazove u Americi 10 dana bez struje. Nego što se svi prave blesavi pa ćute o tome. Znate šta, pre, mi smo izneli, Irena, Desa, Varadinka, mi smo izneli iz Ovče. Ja ne znam ko će više da glasa za vas, za ovu, srce me boli. Da vam nešto kažem. Srce me boli jer vas volim, ja sam od početka dobro, za vas. Dobro, ja mogu da vam kažem nešto? Jesu. Ja to znam. Jesu. Mislite da sam glup toliko? Nisam rekla pa ne da možete, ne mogu da stignem da vam pravo kažem iz Brisela i Njujorka i svih drugih poslova svaki dan u svakom mestu u Srbiji. Zanima me samo da li će ljudi moći da kažu za 7-8 meseci radimo li tu kanalizaciju ili ne radimo tu kanalizaciju. Pozovite mene onda na sastanak ponekad. Nemam di da vas, kako da vas zovem. E sad će da vam ostane moj poseban broj telefona. Dođe gospođa Marija Obradović, mi ne možemo da kažemo jednu jedinu reč. Vidite da kod mene možete. E, zato sam i došla ovakva da pričam s vama, da vam kažem šta se radi sve. Samo da li vas zahvalim samim tim što ste ovde došli, to je nešto fenomenalno i ništa više. Znači, hoću da isprljam stolicu. Ne možete isprljati. Pazi da težak sam ja. Da samo nekoliko reći. Samo nekoliko reći. Ni tri dana od kako je u opštini Palilula počela sanacija štete koju je donela poplava, kroz pojedine ulice ne može se bez gumenih čizama. Ne može da prođe se, ne mogu djeca u školu, ne mogu proći, ja moram autom. Bilo da idem kup toaletni papir, ja moram autom ići. Predsjedniče, kada kažete da je dobro što ovde govorite o budućnosti Srbije, pa danas je 30 godina od Miloševićevog Gazimestana. Kako vi danas gledate na budućnost Srbije i na Srbe na Kosovo i Metohiji? To je moje prvo pitanje. Moje drugo pitanje je kako tumačite naslovnu stranu Danasa, da su lažna vaša obećanja posle posete Borči. To je današnja naslovna strana. Ajde da se vratimo na tu naslovnu stranu. Ponovite mi, molim vas, izgleda sam ja umoran. Da, pa kaže da niste ispunili obećanja posle vaše posete u Borči. A kako nisam ispunio obećanje? Ne znam. Na uvodnom delu emisije večera smo pominjali te termine, kakav je da su ljudi izgubili ideju šta je smisao. Šta, ali evo, na primjer, ako biste mene pitali smisao povratka Utiska nedelje, bi mogao biti taj što se prvi put posle 25 godina u emisiji Utisak nedelje u maju mesecu pojavio arhitekta Dragoljub Bakić. To nije predlog broj 3, ali jeste da se prisjetimo sad stvarno da li treba da ste neka posebna elita da biste razumeli da ima nešto jezivo u tome koliko je
arhitekta Bakić izazvao gneva posle svog ostavnja utiska u nedelji i šta se samo posle mesec i po dana desilo? Predlog broj 3. Vi možete da pravite stambene zgrade, ali oni tamo nemaju ni kanalizaciju. Ne smeju više da izlivaju fekalije u Savu. Ne smeju. Dunavska komisija je to zabranila. Znači, vi pravite nešto što je nemoguća misija. Vi nanosite štetu gradu koja će tek da dođe. Metastaze će tek da nastupe. E, ljudi, kad sam ja čuo, neko mi je poslao, kako se to kaže, klip video, gde neki veliki stručnjak kaže da u Beogradu na vodi nema kanalizacije. I vi stanete i pitate čoveka, jesi ti normalan, bre? Jesi ti zdrav, bre? Jesi ti pri sebi, bre? U Beogradu oko trećina grada nema kanalizaciju i to je ono sad što pričamo oko Borče, ali dve trećine grada koji ima kanalizaciju, sva naša kanalizacija ide direktno bez ikakve prerade u Savu i Dunav. Imamo 126 direktnih ispusta u Dunav i negde oko 100 u Savu. Mi smo jedini veliki grad u Evropi koji to radi i to je potpuno nedopustivo. I mi ne optužimo ni za koga za to, jednostavno time se niko nije bavio. Nama treba negde oko milijardu evra da rešimo izgradnju svih pet fabrika za preradu otpada. Iz godine u godinu sve je veći i veći problem. A problem je što niti imamo kanale očišćene, niti imamo kanalizaciju. Znači, 5 km od centra Beograda mi nemamo kanalizaciju u 21. veku. To ja mislim da je... I ti su problemi koji mi... Nama su sve septičke jame ovde isplivale. Mi plivamo, da izvinete, fekalijama, da bome. Predlog broj 4 je kratak rezime šta je sve rečeno protekle nedelje u tom kontekstu grozimo se i gadimo elite. Ja skrećem vašu pažnju na najvećeg intelektualca u Narodnom parlamentu, profesora univerziteta, ne znam kog, Atlagića, i saslušajte, ima tu nešto zanimljivo. Dakle, šta je vaš utisak? Da li se Atlagić pravi naivan i svesno koristi Skupštinu da citira sve što je rečeno o Aleksandru Vučiću, a što ne može da se čuje ni na jednoj nacionalnoj frekvenciji, sve praveći se da ga brani? Predlog broj 4. Osuđuje se, kako kažu, autokratsko omalovažavanje. Ne osuđuje se. Upućeno profesoru filozofskog fakulteta Ognjenu Radonjiću. Osuđuje se Aleksandar Vučić zato što ima svoje mišljenje. Šta je rekao loše predsjednik Vučić? Rekao je da mu se gade ljudi koji pljuju po svoje zemlje. A u meni se gade takvi ljudi. Imamo i akademika u Srpskoj akademiji nauka koji su spustili svoj akademski nivo. Tako, na primjer, doktor Dušan Teodorović jutro poslije beogradskih izbora, 5. marta 2018. godine, na TVN1 CIA izjavi, citiram, da su izbori dobijeni zahvaljujući svinjskim paštetama sa likom predsjednika Vučića, besplatnim pljeskavicama u Ripnju i dovođenjem glasača iz Novog Sada, Kragujevca i Kraljeva, završen citat. Kada se spomene ime gospodina Aleksandra Vučića, ja ću demonstrirati, on mržnju ovako iskazuje. Drma se od mržnje čitavo tijelo, pogotovo glava. Zato je u narodu i poznat pod nazivom akademik glavotres. Poštovani narodni poslanici, u vreme dok naš predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, čini nadljudske napore radi iznalaženja trajnog, pravednog i kompromisnog rešenja za našu južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju, dotle po treći put docent doktor Jovo Bakić stalno čini krivična dela. Po treći put doktor Jovo Bakić je 17.1.2014. godine izjavio za predsjednika Republike Srbije, citira, Vučić je izmećar Angele Merkel, završen citat.
to je isto kada bih ja izjavio po treći put docent doktor Jovo Bakić je govnar Bila Clintona, Dragana Đilasa i Vuka Jerebića. Taj po treći put docent doktor Bakić je dao studentima master temu pod nazivom Uloga Pinka i Happy-a u stvaranju i reprodukovanju kulta vođe i analiza sadržaja gostovanja Aleksandra Vučića u emisijama Teška riječ i Ćirilica. Završen citat. Je li to, poštovana gospodo, mešanje politike u nastavni proces? Šta radi dekan Filozofskog fakulteta? Vučić ima prijatelje koji trguju drogom i on njima namješta državne poslove. Završen citat. Poštovane dame i gospodo, po treći put docent dr. Jovo Bakić, profesionalni psihopata, pokušao je da kriminalizuje predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, najprije preko režima u Crnoj Gori i na priči o Darku Šariću, a onda prešao na domaće uzročnike koje je pronašao u predsjednikovim bliskim saradnicima Nebojši Stefanoviću i drugim, predsjednikovu bratu Andreju i 20-godišnjem sinu Danilu. Ja sam jedan od retkih političara koje baš briga šta ćete u vašim medijima da objavite. I zato im se ne dodvoravam nikada. Ama uopšte me ne interesuje šta ćete da kažete. Kao što me ne interesuje ni šta će ovo i ni šta će ono. Ja to zbog naroda govorim šta je istina. Ja sam mislio da će danas da me pitaju za Rodoljuba Milovića, ništa Zlatibore, to ću morati sam u subotu o tome da govorim. Hvala, aj zdravo, srećan rad, još jednom čestitam ovoj deci. I još jedno pitanje, to je posljednja vest nekada, ne znam da li je tačno, profesor ekonomskog fakulteta Milojko Arsić kaže da se u prvom kvartalu privreda Srbije snažno usporava, da je rast od 2,5% bruto domaćeg proizvoda najniži rast od 11 zemalja centralne i istočne Evrope. Pa da li je to tačno i kako vi to vidite? Ali molim vas na prvo pitanje, prvo ako možete da mi odgovorite. Hvala. Lakše mi je na ovo posljednje da odgovorim. A posljednje ću odgovoriti na prvo, koje je najteže pitanje. Znate, trebalo je da kažete, kaže nam savjetnik gospodina Cvetkovića, pošto je reč o čovjeku koji je savjetnik gospodina Cvetkovića. Da li imate problem da vam kažu stavovi su vam elitistični? Pa šta? Pa? U čemu je problem? Zašto ne bi bili elitistički? Gledamo predlog broj 5 i da, ne znam šta je vaš komentar kad slušate po treći put docenta Jovu Bakića, ali većina ljudi koje ja srećem i koje znam govore kako je moguće da se Jovo ne plaši. Predlog broj 5. Ja sam i policajcima rekao, umjesto što razgovaraju sa mnom, što je besmisleno, bolje neka istraže veze predsjednika i njegovog bliskog okruženja s mafijom. Je li tačno da ste im odnali nedeljnik NIN? Da, ja sam. Jest. Dao sam im nedeljnik NIN jer tu ima šta da se pročita. Mm-hmm. Kako su reagovali na to? Bili su zahvalni. Mm-hmm. Ljudi su radoznali po prirodi, normalno. Pa ovaj doktor Lončar, pa već tad je sarađivao. Pa onda čitamo isto, dakle, ništa ne izmišlja, sve se to čita. Njegov nadimak je doktor smrt. Pa imate doktora smrt kao ministra zdravstva. Pa da li smo mi normalni? Pa onda imate ministra policije s nadimkom slina. A predsjednika države u gimnaziji zvali Zemunskoj huljom. Čovjek zaradio nadimak pre svoje 18. godine. Pa mora da je veliki talenat, čim mu je uspelo. Mislim da nisam jednom u proteklim sezonama i sezonama Utisku nedelje pominjala koliko me to užasava kad neko umjesto da nešto kaže sobstvenim rečima se poziva na taksistu. I hajmo da vidimo šta je taksista rekao novinarki Happy-a. Predlog broj 6. Za mene Srpska napredna stranka pokazala da je stranka koja je pre svega vredna ogromnog poštovanja. To je njeno pravo, ja ću biti veoma radostan. Veoma je volim i poštujem i bit ću veoma radostan ako takvu odluku donesem. Hvala vam. Bila njena uloga, s obzirom na to da ste vi najavljivali da biste se možda i povukli sa mjesta predsjednika stranke, da li bi možda ono... Obradovaću vas, nemojte da se brinete.
Duboko sam uverena da nema nikakvog razloga da budete obrazovani i da budete pozorišni reditelj školovani ili glumac ili bilo šta, da biste umeli da prepoznate šta je očajna šmira. I hajmo da vidimo šta mislite, šta je to predsjednik video kad je skinuo naočare da pogleda upaljač. Predlog broj 7. Takođe, predsedniku je predstavljen i američki mitraljez Minigun Dillon. Zbacuje, dobro dan, evo. 4000 metara po minutu. To je samo od 3 do 4. To je samo ovo ide. Da, to je Gatling. Neka Gatlingova varijanta, veliki, ali izbacuje do 4000 metara po minutu. Ide na Miloša, mislim. Da, ide. 50 po sekundi. 50 metara u sekundi ispaljuje. I koliko košta ovo jedan? Da, zavisi od sistema. Kao ovo što mi kačimo na Miloša? Oko 200.000 dolara. 200.000 dolara. Nije. A to je sa obukom? To je ceo sistem. Ceo sistem. To je sa obukom. Ako kupimo mnogo, popust može. Ozbiljeno. Naravno. Spremite ozbiljen popust. Kupit ćemo mnogo. Dakle, spremite veoma ozbiljan popust, kupit ćemo mnogo. Hvala. Srećan rad vam želim. Predsedniku su pokazani i upaljači domaće proizvodnje za topovske granate. Jeste, ovo je uvedeno naoružanje. Ovo sve što vidite ovde. Ovo je, znači... Nikada toliko nismo, nikada u istoriji. Ovo su, pa nije. Ovo su pametni upaljači. U svetu postoji maksimalno 10 proizvodnjača modernih upaljača. Šta to znači? Znači da smo bolje. Predlog broj 8 za protekle nedelje. U prošle nedelje Mirjana Mijučinović, profesorka Mirjana Mijučinović, supruga, bivša Danila supruga, bivša supruga Danila Kiša, uputila otvoreno pismo gradonačelniku Subotice sa zahtevom da se odustane od njihove divne ideje da proglase Danila Kiša počasnim građanom Subotice. Ovo njeno otvoreno pismo potpisalo je stotinu intelektualaca, među njima i večerašnji gost Dragan Milenković. Hajmo da vidimo šta kažu u tom otvorenom pismu, predlog broj 8. Odluku da se Danilo Kiš posthumno proglasi počasnim građaninom Subotice, Skupština je na predlog gradonačelnika donela jednoglasno i bez rasprave. A da tu odluku bespogovorno povuku, traži Kišova nekadašnja supruga, teatrolog Mirjana Mijučinović. Smatram, s pozicija vlastitog uverenja, da vi, gospodine gradonačelniče, i vaš skupštinski sastav ne zadovoljavate ni jedan kriterij na kojem se zasniva pravo odlučivanja o stvarima koje su plod, dara i čestitosti. Vi ste u svojoj ukupnosti nepomirljiva suprotnost svega što predstavlja Danilo Kiš svojim delom i svojim životom. Stoga su vaši motivi nečasni i cilj im je zloupotreba imena Danila Kiša za najprizemnije ciljeve jedne političke partije čiji ste vi član. Više od 160 pisaca, glumaca, reditelja i ljudi iz drugih branši dodalo je svoj potpis na ovo otvoreno pismo. I na poslednjem mestu za utisak protekle nedelje, jedna sasvim neverovatna vest. To spada u one koje zaista mislim da niko nije gledao osim mene, ali ima nešto tu vrlo zanimljivo. Saznali smo da se više od 1000 radnika zaposlenih u MUP-u školuje na Megatrendu. Predlog broj 9. Nezavisni sindikat policije potpisuje s Megatrend univerzitetom ugovor o dugoročnoj obrazovnoj i naučnoj saradnji, kojim su predviđeni brojni vidovi obrazovanja pripadnika MUP-a na nekom od 12 akreditovanih fakulteta te visokoškolske ustanove. Savremenoj policiji potrebni su stručni i obrazovani kadrovi, a naša dosadašnja saradnja sa Megatrendom pokazala je niz dobrih strana obrazovnih programa koji se realizuju u okviru Megatrendove akademijske porodice, kaže predsjednik Nezavisnog sindikata policije Velimir Lukić i dodaje da sada u MUP-u i na raznim bezbednostnim poslovima radi više od 1000 mladih koji su se obrazovali na Megatrendu.
Rektor Megatrenda Mića Jovanović kaže da pripadnici MUP-a spadaju u najodgovornije studente, da redovno prisustuju predavanjima i vežbama i da pokazuju solidno znanje na ispitima i u praksi. Termini vežbi i konsultacija na Megatrendu za članove nezavisnog sindikata policije prilagođeni su radnim obavezama policajaca. Školarina je umanjena za polovinu, a postoji mogućnost plaćanja u ratama. I evo sad ti, Dragane, pitam kao psihologa, šta si video proteklih 15 minuta? Jedan čovek na televiziji, pa manje više kao ja, stvarno si se uzračila, da ti kažem. Ne, ali samo da te vratim na početak. Dakle, kad sam te pitala na početku, ti si rekao ja spadam među te koji da se izoluješ. E sad, kad vidiš ovaj koncentrat, jer ima pravo da se izoluješ? Naravno da ne možeš. Mislim, naravno da ne možeš. To je nešto s čim živimo. I ovo je samo ono kad pogledaš minuli rad medijski, propagandistički, da samo shvatiš koju si količinu informacija primila tokom nedelja, pretpostavljam da nismo ništa kvalitetno saznali ili videli. I ja sam u nekoj vrsti, ajde, to bi rekli oni psihoterapeuti, samo analize, znači da bi ostali normalni, vi morate neprekidno da radite neku vrstu samo analize. Šta sam ja to video? I da ne počnete da mrzite, da ne počnete da... Psujete? Da, jer to je najgore. Mislim, ima od onog najgoreg da se kad počneš da razgovaraš s televizorom. Ali mislim da je to u stvari najteže. Da šta da radiš, i sad to pokušavam poslednjih 20-30 godina da pronađem šta su to stvari, na koji način možeš da sebe nekako pročistiš od toga što si video, ili, okej, do jedne mere može humor da se zezamo, ali to možda dovede do neke vrste, onako, kao kažem, čak i visprene neke čapkunske, kafanske inteligencije koja ne dovodi baš do nikakvog konkretnog rezultata. I ovo sad sve što gledam i kad gledam Vučića, mislim, stalno sam pod utiskom ove nedelje jedne vesti, jednog teksta koji sam pročitao, vrlo sličnu situaciju, ono, jedan minut samo mi treba da kažem, to mi je stalno u glavi. U Turskoj stalno ovako gledaju Erdogana. I bili su sad izbori u Istanbulu i on je pukao. I taj Imamoglu koji ga je pobedio, taj bivši, jel, ove iz te laičke partije Ataturkove, je napravio nešto što je jako čudno, u čemu razmišljam, na koji način možda hendloš ovakve situacije, te možda jednom izbore, sledeće, fair, manje fair, tako dalje. Oni su ljudi pobedili na izborima i bilo je kao oteli su im pobedu i tražili su da se izbore ponove. I naravno su ljudi bili besni. Prva reakcija je bila, sad će tu da dođe do nekog konflikta. On je rekao, ne, imamo sa potpuno ovim programom i toplo ga preporučujem da pronađete na netu i pogledate. Malo rogovatno zvuči u srpskom prevodu, oni su objavili program koji se zove Radikalna ljubav. Rekli su, Erdogana ćemo da ignorišemo, ali nećemo mrziti njegove birače. Nađite svog komšiju koji je glasao za Erdogana, izagrlite ga, pričajte s njim, ne preko društvenih mreža, ne vređanje, ne. I to je kao rezultat donelo 700.000 glasova više u ponovljenom glasanju. I onda se ja pomišljam da li mi ovde u Srbiji imamo dovoljno takve energije. Ja mislim, potpuno saosećam sa ovim ljudima tamo u Borči. Meni je njih žao i ja njih potpuno, nekako, njima je muka. I oni su to sluđeni ljudi. Mislim, ne mogu da ih mrzim. I stalno sebe čuvam te mržnje koja se... A zašto bi, pa kome bi pao na pamet? Pa zato što imaš, mislim, ajde sad budemo potpuno u našem društvu, u nedostatku dijaloga, javlja se neka vrsta razmene mržnje tog hejta i s jedne i s druge strane. Neuporedivo više iz medija, naravno. Ali imaš i sad otpor tome i on je, ovaj Turčin je rekao ima moglo svojim pristalicama, ne, ništa preko društvenih mreža, ništa hejt, ništa... I čak i upotrebio jedan psihološki izraz o kom dugo razmišljam, on je rekao privremena supresija vašeg ega. Dakle, nemojte sebe da vidite kao nekakve super pametne znalce koji sve razumeju i ne podsmevajte se ovim ljudima. I stalno se preispitujem i pitam da li bi možda, pošto mi dosta ličimo na Turke po političkom sistemu i tamo je jedan čovjek na vlasti,
kako bi kod nas izgledala ta radikalna ljubav ili možda drugačije, ne znam. A šta vi mislite? Meni je pala jedna druga ideja na pamet. A to je da bi možda bilo, mada mi se čini da je dosta neizvodljivo, dobro da svi mediji, svi kritičari režima odjednom zaćute. Ni jedne reči danas isključivo o pozorišnim predstavama, o ne znam, lepim haljinama, modnim revijama, isto tako Vreme. Vaša emisija Pričamo o čemu god dođe, da može da se ide na letove i tako. Da vidimo jedno, dva meseca o čemu bi onda oni imali da govore. Jer glavni drive koji oni imaju, ta energija, jeste ta negativna energija protiv tog fiktivnog neprijatelja kog mi predstavljamo. Mi kritičari sveta u kome živimo. Ajde njih i da zaboravimo, ali ovog našeg malog srpskog sveta. Kako bi se oni, šta bi pisao Informer? Šta bi radio Sarapa? To bi bilo dobar jedan eksperiment, naravno nije izvodljiv iz komercijalnih razloga, to uvek određuje stvar, ali mislim da bi bio dobar eksperiment da vidimo šta bi. Dobro, ali ajmo da vidimo, ovo mi je palo sad na pamet kao odgovor na radikalnu ljubav, ali kad ste pisali o tome, dakle, da je to jedna od tih uspelih manipulacija vlasti, da su svi isti i da je politika nešto sramno. Ja bih se vratila na ove nesretne ljude u Borči. Je li vas ruči se kod vrata da vrate radikalna ljubav ili je vaša ideja šta se sad radi, angažman u političkim strankama? Iskreno da vam kažem, ja spadam u ovu drugu kategoriju. Ja jednostavno mislim da, znate, kad čovek, kad imate temperaturu, vi trčite u apoteku da kupite lek da vam spadne temperatura. Kad vam je muka, zna se šta radite. Kad nekome nije dobro, vi mu priteknete u kožu. Dakle, morate da reagujete i da se aktivno odnosite prema životu od najbanalnijih situacija do ove opšte situacije u kojoj mi živimo, koja je počela ozbiljno da ugrožava, čini mi se, naše zdravlje. Ljudi su strašno nervozni, ljudi su strašno očajni, nesrećni, ali ne postoje nikakvi kanali, sem protesti koji su jedno vreme trajali i razočarenje brzo došlo. Dakle, da iskažu to svoje očajanje zbog jedne nenormalnosti u kojoj mi živimo. Jer znate šta ovaj režim, meni se tako čini, on je, kad kažem monstruozan, to u jednom klasičnom smislu koristim, on ima spoj svega i svačega. On je u jednom momentu strašno komičan. Neke stvari koje vi gledate ovde, to je da umrete od smeha. Ne možete da verujete da neko može da izgovara. Vi se stidite stvari, vi crvenite kad slušate šta oni govore. S druge strane, oni vas plaše stalno. Moguće da vas stigne, kad evo sad ja kad se vratim kući, da me opali nešto po glavi. Dakle, hiljadu tu elemenata ima. S jedne strane imamo tu propagandu neprekidnu, 20 časa dnevno, kult ličnosti koji se stalno izgrađuje, a ta sama ličnost takođe izgrađuje svoj sobstveni kult istovremeno urušujući ga, jer mi vidimo da on u jednoj rečenici može da kaže potpuno dve misli koje nemaju jedna vezu sa drugom. Znači, nelogične, nekonsekventne. Dakle, tu se sve spojilo u jedan sistem koji više ne možete uhvatiti ni za glavu, ni za rep, koji se zove jednostavno haos. U haosu ljudi ne mogu da žive. I postavljamo temu, zato smo počeli sa tim kako sačuvati zdrav razum. Zdrav razum, po mom mišljenju, treba da se... Počela sam odatle... aktivno se boriti protiv uslova života koji nas toliko unesrećuju. Dakle, da ne govorim, ajde, ne govorim o političkoj borbi, da govorim da smo mi svi zaista ozbiljno i mentalno i egzistencijalno, kako god hoćete, ugroženi jednom nenormalnom situacijom koja nas udara s leva i desno od ujutru do uveče. Od radnje do poplave, kanalizacije, do Beograda, do saobraćaja, do putovanja vozom, koje pretpostavljam da je nešto strašno i neću da nabrajam.
Dakle, mi živimo u jednom stanju koje je potpuno nenormalno. Da li mi imamo nagon za samoodržanjem, pitam se ja. Pa trebalo bi da ga imamo. Pa očigledno imamo, ali se samoodržavamo tako što se sakrimo negde. Eto, zato ja mislim da ljudi koji vole Vučića, koji iskreno veruju njemu i koji su, kako da kažem, prosto bili prijemčivi za tu propagandu bezuslovno, jel da, nisu problem. Niti to može da se promeni, kao što ste rekli. Najveći problem, po mom mišljenju, su oni koji beže, koji se zatvaraju, koji ne čitaju novine, koji gase televiziju. Među njima ima jako mnogo ljudi i obrazovanih ljudi. Dakle, tu su u igri najrazličitije profesije, najrazličitije društvene grupe koje jednostavno zatvaraju oči i beže u svoj individualni život misleći da on predstavlja sve. Po mom mišljenju, iskreno, ne može čovjek da živi van društva. Naravno, to je mislio Aristotel, nisam ja otkrila rupu na Saksiji. Mora da postoji interakcija između pojedinca i društva. Mora društvo neki smisao životu davati pojedincu. Ne možemo živeti samo za sebe u svojim tim malim, krhkim, jadnim životima i da u tome nalazimo zadovoljstvo. Pa makar imali zamkove, kuće, automobile, što god hoćete. Reale, šta je tvoj izlaz? Dakle, citirala sam pred početak predloga, ti govoriš o tome da si prestao da se šetaš kad su političari izašli sa... Kad si shvatio da oni traže izlaz u dijalogu sa vlastima. Da, malo mi je to besmisleno. S čovekom koji je jedini dijalog javni na televiziji imao sa svojom mamom na jednoj televiziji. Jedini duel. A da, ona kad ju ispravio, da... Kad je on rekao koliko je bio težak. Ne zna ona sa koliko ga je rodila, nego on zna sa koliko se rodi. Znači, mislim, ja ne vidim uopšte uslove za dijalog. I ja ne mislim da treba dijalog. Moj predlog je bio, kad smo počeli da šetamo zimus, da jednu šetnju, ali to je naravno nemoguće ostvariti, ali tako ja rediteljski sam to zaista zamislio, da niko ne govori sa onog kamiona. Mislim da je to jako traćilo vreme ljudima, energiju. Jer ti ljudi divno govore, ali nisu za javni nastup. Ali i to nije važno, nego da jednom samo se nađemo i da prošetamo u tišini. Da bi zvuk 50.000, 70.000 koraka, 3.460 u zimskim jaknama, kako god oni to brojali, ali da bi zvuk tih koraka na onom snegu, u onoj mećavi, bio strašniji i bitnija činjenica nego laki čet u tako u tom nekom... Mislim da se presporo hoda u tim šetnjama. Mislim, ljudi idu jako sporo. Idu beživotno. Ne idu. Ja se sećam kako smo šetali 97. Znači, to je bio marš. Ali 97. su postale televizije koje su prenosile tu šetnju. Naravno. A sad, jedini način da neko išta prenese, da neko nešto i govorio, da će neko da prenose šum tišine, to teško može da zamisliš. Ja mislim, ne, ali bi se znalo da je bio šum tišine. Ja samo mislim da bismo mi, nas 70.000 ili 50.000 koji šetamo, imali druge misli ako bismo u tišini prošli rutu šetnje. A onda su počeli... Ja sam govorio sam na dva protesta, jednom u Beogradu i jednom u Novom Sadu. I onda kad sam shvatio da političke neke opozicione stranke biraju ko će da govori, a ko neće, i kad to više nije bio građanski protest nekih ljudi s kojima sam ja delio očajanje i gnev, zato što sam iz časa u čas, iz dana u dan, ponižen, što me mrcvari ova vlast, koja je nesolidna, nesavesna, neodgovorna, koja nema pojma o tome šta radi. Ne zna to ni stručno, ne zna to ni politički. To je jedna samovolja, jedno mrcvarenje, zlostavljanje svoga naroda. I kad sam shvatio da su ideje opozicije te koje su oni naveli u ta tri svoja zahteva, ja sam prosto, ja nisam više u tome. Šetao sam i posle toga. I sad ponekad prošetam. Ali se ne osjećam više delom protesta. Biće protest. Ja mislim da treba protesti budu građanski. To je mnogo jače nego kad su oni politički.
U redu je da i opozicija da šeta, naravno, da je to sasvim legitimno i nemam ništa protiv, ali ja u tome ne želim da učestvujem. Mislim da je sasvim dovoljno i da u meri mogućnosti savesti kažeš javno ono što misliš o situaciji u društvu, o situaciji, ne znam šta je tema. I ja nastavljam da govorim i govorim kada mogu, ali nemam želju, ni do sada nisam, ali nemam želju da politički organizovano idem na ušetnju. Pitaću se da sam otvorena, ali samo hajde proverimo sad ove stave. Dakle, ovo jeste jedan sad problem koji se desio, imamo taj jedan prvi spor, taj koji ide sa vrha, važna i prava elita, ovo je sad neki sukob unutar elite. Da li hoćemo sa političkim strankama ili nećemo? Da, ja ne vidim jednu od tih političkih stranaka kao svoju opciju, pa onda neću da četam. Ali kad ne brojiš sve ovo što si vrlo strasno i jasno da opisao vas, sad se tu postavlja pitanje da li je onda veliki luksuz ovaj nastavak? Da li se protiv toga, kako se opisao, ide sa bilo kim bez tog razgovora ili ne? Ne, različite su mišljenja. Prvo, različite su mišljenja, a drugo, znaš, postoji drugi način i da deluješ. Ne moraš uvek ulaziti u političku stranku. Ne, stranke, uopšte ne morate da ulazite u političke stranke. Nije to uopšte naprotiv. Mislim, to uopšte nije bitno. Prvo, postoje različiti načini. Ja mislim da jedini efektan način bi bio kad bi institucije od integriteta u celoj Srbiji najzad shvatile da je došao moment da reaguju. Prvo mislim, naravno, na univerzitet, mislim na Akademiju nauka, pa mislim, boga mi, i na pozorišta, i na galerije, na čitavu tu kulturnu javnost, koja ipak, teli nekteli, znači u svakom društvu, ma koliko žele ova vlast da unizi na svaki način, da ih unizi na svaki način. Dakle, to bi bilo, to je bio jedini način da se čuje eventualno glas, da vlast odreaguje na nešto. Inače, oni se prave ludi. Protesti sami po sebi ne mogu mnogo da daju. Oni su probudili energiju, ali ta priča da li građani ili političari, to je po mom mišljenju nešto to do te mere kontraproduktivno da nas je dovalo dotle da ljudi gube volju i da na kraju, posle svega, ništa nismo uradili. Pa mislim, ovo što je Jelena rekla, kad je Rale upotrebio, prosto to je floskula koja je došla, ovo kao da li su protesti građanski ili politički, ja se naježim na to, stvarno ne mogu, stalno to pričam ljudima oko sebe, to je glupost. Građanin je osnova svakog političkog sistema i vi kad kažete da su neki protesti građanski, a da nisu politički, to je apsurdno. Oni su par excellence politički jer su to pobunjeni građani. Nisu organizovani u političkoj stranci, ali bune se i ove ljudi na Savskom nasipu s biciklima, bune se oni u Nišu što su se skinuli sa grejanja, bune se da vidite kako se bune ljudi na Staroj planini, znači na nivou mesne zajednice koja je onako izgledala kao preživela je neka institucija, u 5 minuta 800 se njih skupi i ono stanu ispred bagera. I? I nema gradnje. I to je to, nema gradnje. I ono kao ne može dalje. To je te podele koje su nam nekako ušle u glavu, to kao građansko političko, svaka grupa građana koja ima neki svoj interes, to je politička stvar. Vama je politička stvar i kad su vam fekalije ispred kuće. To je isto meni bilo suludo kao, to sa tim građanskim poimanjem, građanskog mi je bilo kao kad su mi deca upisala školu, pa je bilo kao da se opredeljuješ da ćeš na veronauku ili građansko. Što kao ne možeš građanin da budeš vernik, nego se kao nešto opredeljuješ. E sad i ovde kao treba da se opredeljuješ da li si u političkom protestu ili si u građanskom protestu. Ne, ne, ne. Ne ti konkretno, nego uvek je to... Politički... Građanski protest znači samo da su tu ono došli građani bez... Samo nestranački. Nestranački, eto, u tom smislu. Pa znam, ali kada na koji način građani mogu da se organizuju. Ono što se... Ono samo što se dešava, što sam ja čuo od predsednika, to je da je on u tom prvoj fazi protesta kako... Vlast nije prosto znala šta da radi sa tim. Čim se pojavi stranka, i stalno je poruka bila sa vesti, napravite stranku, izađite na izbore, pa ćemo da vidimo. Znači da te uvuku u jedan sistem koji je potpuno, kažem, uništen,
i u kom ti moraš da igraš ne samo po pravilima koje su zadata sa svim manipulacijama i neravnopravnoj poziciji, nego ja mislim da kod nas ti ako napraviš političku stranku i nekim čudom i uđeš u Skupštinu, mi smo gledali kako jedna za drugom te naše neke nade da će neka stranka sad u Skupštini da kaže neku veliku istinu, da su se s vremenom ili onako utišale, utopile, nestale i mi sad nemamo nekog predstavnika tu da kažete e, to je to, kao to je jedino čemu trenutno mogu da poklonim svoje poverenje i da kažem da neko to radi iz potpuno nekakvih iskrenih pobuda, pošto ideoloških razlika više nema, jesu ljudi koji su se organizovali na osnovu nekog zajedničkog problema, ideje, kako god ona bila. Mislim da nije to samo tako u Srbiji. Mislim, pokreti su i u Španiji, i u Grčkoj, i širom Evrope dobili, ponekad preti opasnost da tu takođe dođe populizam i da to ode u desnicu, kao u Italiji. I nije lako to onako sačuvati, ali mislim da su ljudi izrazili jasno nepoverenje prema strankama. Jelena? Ne, to je apsolutno tačno da jesu, ali onda je teško videti bilo kako rešenje. Čini mi se. A ako je rešenje ovo što se govori, ono, građanski pokreti, jeste, da, građanski, i nećemo da nasednemo na te poruke koje se šalju. Ali oni moraju da budu ujedinjeni. Niš mora da komunicira s Beogradom, sa Novim Sadom, malinari treba da komuniciraju sa ovim policijskim i tako dalje. Da to bude zaista, ali to onda ono mora da se omasovi, da se pokaže da svi nivoji društva učestvuju u tome, da to nije kvazi građanisti i kvazi elita koja se tu skuplja ispred česme ili ovde ili onde, nego da zaista iz svih nivoa društva dođe do nekog ujedinjenja ili slaganja ili spajanja, da se pokaže da zaista postoji jedan opšte narodni bunt. A da onda više samim tim ne može da bude sve bačeno na pleća te nesretne kvazi elite iz još nesrećnijeg kruga dvojke. Jer na kraju, mislim, zaključak i ovog Turčina je bio da se ne dele više ljudi to, da li si u stranci ovo, nego da se deli Turci kao i Srbi sad na bogati i siromašni. Ali da li je to isto negde, kao što to što vi govorite, da je stvarno vlast uspela da napravi tu manipulaciju, svi su isti, policija je nešto užasno prljava, ali da je sa druge strane uspela i to da ubaci, da ako govoriš neke najrazumnije stvari koje su kritika ovoga u čemu živimo, se kaže, ako hoćeš da se baviš politikom, napravi stranku i kandiduj se na izborima. Pa mi treba upravo to da ukinemo. Znači, prvo da ih ne finansiramo. Prvo da ih nikog ne finansira. Kako to? Da tako. Tako, polako, iskristalisat će se. Život je dijalektika. Mi ne znamo šta će sutra biti. Ali šta je ideja samoodbrane ove, gde ste se okupili vas nekoliko? Sad moram da kažem. Šta je vaša ideja? Naša ideja je da pokušamo da pronađemo, da okrabrimo. Nećete da se kandidujete na izborima? Ne, nećemo. Mi nismo organizacija koja hoće da se bavi politikom, ali verujući da možemo da pomognemo, tako nezainteresovani za koristi privilegije, mi mislimo da možemo da pomognemo nekim novim ljudima. Naći će se. Ima pameti, ima znanja, ima potrebe, ima gneva. Ali mi mislimo da treba da pomognemo da se resetuje sistem. Mora da počne sistem da funkcioniš. Ali mi ne znamo, ja hoću ovo da kažem. Niko ne zna šta će biti u novembru. Niko to ne zna. Niko nije znao u novembru da će razbijanje glave i krvava košulja Borka Stefanovića, nedužnog, da proizvede ovu šetnju. Delovalo je vrlo utrnulo. Ne znamo mi iz ove gomile proizvoljnosti, gluposti, bahatosti, neznanja, pljačke. Ne znamo mi kako će to. Nije sve jako dostupno da vidite u istraživanjima javnog mnjenja i ne znam šta i tako dalje. Ko zna šta će biti? Ono što bi bilo jako dobro, to je da se što pre ratosiljamo mogućnosti da rmbamo, crkavamo, lipšemo, kao magarci radimo. Pa mi te ljude plaćamo. Pa to su naši zaposlenici.
Mi moramo da osvestimo ljude, da pokušamo da osvestimo ljude i ovih koji gledaju večeras i koji će gledati. Ali da većinu su oni zaposleni. Mi nisu oni vlasnici toga. Oni su uzurpatori. A pritom se radi o bahatim, agresivnim, beznačajnim ljudima. Tu nema stručnjaka, ni u čemu. Tu nema stručnjaka. Nema nikoga u toj vladi pred kojim ustanete i poklonite se. Kažete, svaka čast. Ali da li je, recimo, to jedna amaterska ideja i naivna? Recimo, ako bismo rekli, evo, ne znam, za 2 meseca, za 6 meseci, za 5 godina će izgubiti vlast. Ali da li to u prevodu znači da ovo što Rale govori kao to mi smo vas uposlili, da u stvarnosti ne, nego da su oni zaposlili celu... Znači, koji broj ljudi zamišlja da će na dan kad se promeni vlast, oni ostati bez radnog mesta? Pa neće ostati. I da li su oni u pravu? Iskustvo nas uči. Pa iskustvo nas uči. Koštunica je vodio jednu malu strančicu sa jednom vrlo simboličnom količinom podrške. A onda kad je pobedio, DSS je dobio 300.000 članova, 100.000. Nije važno koliko, da je 100 novih dobio. Znači, ljudi su, ti preletači i tako dalje, te pokvareni. Jer žele korist na mufte. Žele da parazitski dobiju nešto za džabe, ne da zarade. Mi moramo da, ja mislim, to bi bilo jako dobro, da mi razvijemo svest kod ljudi, da ne možeš da imaš nešto što nisi zaradio. Ne možeš da imaš. A da kad se baviš javnim poslom, kao u Švedskoj, 6 službenih automobila, 6, ovde se kupi 700 Rapida, Škoda za policiju i strogo je poverljivo pošto su plaćeni. Pa čekaj bre. Ajmo da čujemo. Pa to smo mi kupili te Škoda. Ajmo da vidimo šta kažu gledalci. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Kruševac, Aleksandar. Izvolite. Pozdravio bih sve goste. Onda biste utišali televizor i rekli biste šta je vaš najjači utisak. Pozdravio bih sve goste i samo bih napomenuo da se možda malo manje bavite Kruševcem. Posebno glavnim čovjekom i situacijom gde je sve počelo zapravo. Trebalo bi to malo baciti više u emisiji. Ajte vi, kad ste već u Prinici, ubacite vi. Šta je počelo iz Kruševca i s kim treba da se... Počelo je sa protestima, znači sa razbijenom glavom. Dobro. I sa protestima. I ko je to učinio, šta je to, kako je to sve krenulo u tom smislu? Ne, ništa nemam protiv, nego vam dajem priliku da izgovorite to. Pa upravo, znači Gašićem. To, pa izgovarite vi, da ne očekujemo da će se ovde izgovoriti sve. Izgovarite vi ono što mislite da je važno da se kaže. Pa mislim da je važno pozabaviti se tim čovekom i tom situacijom, šta se radi zapravo kroz tu situaciju. Okay. Tog čoveka, razumete? A šta vam je najveći utisak? Koji predlog? Osmica. Uh-huh. Žena Danila Kiša. Uh-huh. Njena reakcija. Uh-huh. Uh-huh. Dobro, hvala vam najveći. Lako neći. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Olja, ja bih vas jako pohvalila, pošto ste nam danas pružili šansu da u vašim predlozima nađemo nešto što se zove nada. Ta nada se odnosi na vaš predlog broj 8. Ja sam lično poznavala Danila Kiša. A ovo što vi radite je ukazivanje onima koji su stalno u nekoj senci, stalno u nekom zapećku ovog društva, da ne mogu da izdrže, a da se jednom ne jave. Bar jednom gledajući vas u lice, sretna sam što ste ponovo sa nama, što divne ljude dovodite i što mi je to zaista nada. A nada je i za one koji su shvatili da takve bardove kao što je Danilo Kiš ne mogu da zloupotrebljavaju. Hvala vam. Hvala vam. Laku noć.
Izvolite, dobroveče. Hvala, dobroveče. Izvolite. Prvo da pozdravim vas i sve goste, posebno gospodina Raleta Milenkovića, koga sam gledala 5 puta u Utisku nedelje sa Dejanom Ijačem i Duškom Kovačevićem, i onda je bio problem i Vučić i vlastice. Ja glasam za predlog broj 8, čini mi se da bi ja isto to uradila, a svi ostali gde je gospodin Vučić su za mene više idiotski da ih gledam, gledam ga na N1 i na toj televiziji gde on ne goste, ali ga gledam svaki dan. I htela bi da kažem da kad on grdi svoje, da on njih u stvari ne ponižava, nego nama govori, e moj narode glupi, ja ću moje da grdim, oni će i dalje da letuju i na Hvaru, Maldivima i svuda, neće nikad odu u zatvor, a vi potrkajte. I to je moj, tako ja gledam na sve ono što on radi, on ne grdi svoje, nego pljuje nas. Tako vi koristite svoj zdrav razum. Hvala vam najviše, lako noć. I represento el pasado, no me puedo conformar. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Mirjana iz Kraljeva ovde, glasim za predlog. Oduševljena sam da neko na taj način reaguje i... Nismo vas čuli, oprostite. Prethodni gledatelji su rekli, oprostite. Mislim sve. Jel me vidite? Jel me vidite? Da. Nisam čula za koji broj glasite. Predlog broj 8. To, hvala vam. Nastavite sad. Broj 8. Htela bih još nešto. Izvolite. Zaista hvala Gorici i Draganu za svako jutro i njihov program. A pokušajte malo da se ubacite u probleme malo južnije od Beograda. U Kraljevu je otvoren bazen, zatvoren, koji nikada nije izgrađen. Ne znam šta će biti sa ovim aerodromom koji je otvoren pre par dana. Sigurno ste u toku, s obzirom da sva dešavanja politička i sve što se događa, više ne gledam, gledam Utisak nedelje i to mi je sasvim dovoljno, ali zaista postoje mnogo veliki problemi. Južno od Beograda funkcionišu samo kockarnice i apoteke. Tako da pokušajte malo da i nas uključite u vaše zbivanje. Hvala vam najlepše. Hvala na svim vašim emisijama. Hvala vama, prijetno. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Nikola iz Novog Sada. Izvolite. Sjajni gosti večeras. Ukoliko mi dozvolite, samo odgovor na vaše pitanje sa početka emisije. Dozvolit ću vam, samo mi prethodno recite najjači utisak i stvarno ću da vam razumijem. Predlog broj 4, definitivno. Aha, a što? Zato što ja imam tu neku naviku da profesorka je pričala o epicentru. Ja mislim da su i ovi oko centra takođe bitni. Meni je zaista fascinantni su mi ti govori da li je to scenarija, da li je to improvizacija. Mene to zaista onako... Svaka čast na toj manipulaciji, meni je to tako zanimljivo da ponekad vidim. Dobro. Kažite sad, puštam vas. Što se tiče te medijske radijacije, moj ventil jesu satiričari od mentalnog razgibavanja do dobro loš zao, a kao neki budući medijski radnik imam dva osjećanja. Jedan je bol, drugi je strah. Bol zbog nezainteresovanosti moje generacije, a drugi je strah o toga da ja lično ne oguglam na sve te informacije koje primam svakog dana. I to bi bilo moje pitanje za vas i vaše goste, kako vi ne oguglate na sve što čujete? Kako jednog dana da se ne probudimo i kažemo, ovo smo već čuli, ovo smo već videli, šta sad s tim? To je moj neki strah da se to ne dogodi. Za sada još nije. Imate neko lakše pitanje da izvlačimo od sedenja? Hvala. Ok. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Novog Sada zovem Nebojša. Ja prvo da vas pozdravim, vas i vaše goste. Poumio sam se između predloga 2 i 3. I onda? Ne, čuo sam. Ustišao sam televizor. Šta se onda desi? Ipak ću glasati za broj 3.
ovo jedite fekalije, mi smo šampioni. A zašto? Zato što mi se više svidio taj naziv, izvinjam se, Vojvođanin, pa tako govorim. Jer ja lično mislim da je to većinska Srbija i samo bi odgovorio još profesorici sa Fakulteta političkih nauka. Ja vas sad prvi put gledam kako se došlo na televiziju uživo, inače vas gledam preko društvenih mreža, vas, Kesića, Ivana Ivanovića i Pliš. I sad imam priliku da se uključim. Ja imam svoju teoriju. Kažem, 99 puta izgovorena laž je 100. put istina, to je Goebbels izjavio, a kod nas se to događa na nacionalnim frekvencijama, se to događa. I ti ljudi koji su bili protiv Vučića i protiv što plivaju u fekalijama, sve, oni će svi glasati za Vučića. To je poražavajuće, verujte mi. Hvala vam. To je... Neću da vam verujem, lako neću. Da, šta je najjači utisak, Rale, šta je tvoj najjači utisak od ovih koje smo videli, a onda ću te pitati šta nismo videli. Da, ima nekoliko, mislim, jako mi je... Pa slobodno prokomentariš i sve što želiš. Jako mi je važno i mislim da je divno što je reakcija vaših gledalaca takva da je predlog profesorke Mijočinović, da je u stvari ostavio takav utisak, snažan utisak na ljude, mislim da je to jako važno. Mislim, je to dokaz u stvari da jedno, na izgled malo, dobro, jedan istinski integritet, istinska kičma, da je jedno dobro, odjednom poništava i nadmašuje gomilu tih beznačajnih, ja zaista mislim da su ljudi koji nam vode državu beznačajni. Oni prave strašnu štetu. Oni nam užasno, mislim, devastiraju život. Ali... Pokazalo se da je jedan gest profesorke Mijočinović nekako na tasu, na vagi je pretegnuo gomilu ovih gadosti koje smo mi morali da gledamo tokom nedelje i koji su izabrani u ovom slučaju. I pošto je izvesno da će to, pretpostavljam, pobediti, da je dobila, onda neću da... Nećeš da daš glas sebi, pošto si jedan potpisnik. Da, jesam potpisnik, ali ne, daću glas za profesora Bakića. Mislim da je jako važno da taj mir i spokoj i ta uverenost, taj miran san koji se vidi kada profesor Bakić govori o svemu o čemu ga pitaju i tako, mislim da je to je za mene, od ovih predloga, to mi je najsnažniji utisak. Moram samo da postavim jedno pitanje i to prosto vas pitam sve. Dakle, da, moram da priznam da se ja radujem što je ovo najjači utisak i da mi je to potpuno neočekivano da najveći broj glasova dobio otvoreno pismo Mirjane Mijočinović, ali sad kad mislimo o kontraargumentaciji, dakle, onaj deo javnosti koji ne podržava ovu vlast, ali podržava sve te ideje, daj da napravimo spomenik Pekiću, daj da napravimo spomenik Đinđiću, daj da Kiš postane počasni građanin, oni kažu, pa čekaj, zar nije bitnije da to postoji i za 50-100 godina će to postojati, svi će znati ko je Kiš Pekić ili Đinđić, ali niko neće znati, niko neće pitati ko je to postavio. I niko se neće baviti time i da smo na taj način, da je taj deo javnosti koji se protivi tome zapravo uzak. Pa zauvek će postojati Danilo Kiš i Pekić i bez toga da su ih neke neznalice i neki nepismenjakovići prostačine proglasile tako sisajući u stvari parazitski značaj i veličinu. I to je, zato je profesor Mijočinović tako i ja to reagovao. Ja mislim da je to razvodnjavanje užasa trenutka u kome mi živimo. Sad stavimo to u metafizičke okvire, jel da? A činjenice koje nas udaraju u glavu svakodnevno. Dakle, ne, nećemo pristati da Vučić pravi Đinđiću spomenik. Zbog toga. Nismo smeli da dozvolimo ni da izgradi spomenik Pekiću.
zbog toga, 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 jer ga time samo on sam sebe, a i oni koji to prihvataju, aboliraju od svega onoga što se dogodilo 90. godina, što on zaista bio i što je, kao što vidimo, ostao malo razvijenijoj formi. I sad ovom energijom kojom ste mi odgovorili, ste me podsjetili na pitanje onog gledalaca, kao čekajte, ono, kako vi ne otupite na to? Kako ne dođe jedno jutro kad kažete pa ne, ovo je već bilo, ovo sam već gledala. Kao, kako ne, je moguće da i vi dalje... Ne, kažem i ne otupim jer je sad, to je ušlo sad u fazu da se smejem. I to je već dosta opasna faza. Znači kad se smete i potpuno sa strašnim prezirom gledate, slušate ili okrećete leđa svemu tome što se oko vas događa, ali ne dozvoljavam sebi, kažem, da nikako oguglam zbog toga što smatram da ovo ne sme još mnogo dugo da traje. Šta je vaš najveći utisak? Moram da se složim. I to su se složila dve stvari. Jedna je poštovanje principa koje nam je pokazala Mirjana Miočinović i svi ljudi koji su to potpisali, a naročito gledaoci koji su to pohvalili. Dakle, postoji nada, postoji vapaj za boljim svetom. I to su večeras pokazali gledaoci ovde i ja sam zaista iskreno uzbuđena zbog toga. A s druge strane, broj 5 pokazuje jednu drugu stvar, a to je hrabrost. Hrabrost da može da se misli, da se kaže, da se napravi analiza, da se ne cvika, kako pitaju njega ovog Bakića, se plašiš, ne plaši se. Dakle, s jedne strane imamo nadu, s druge strane hrabrost, možemo nečemu, možda je sutra bolji dan. A vaš glas upisujem na Jovu Bakić ili na Mirjanu Miočinović? Ajde na Jovu Bakić, pošto iz istog razloga. Dobro. Moj glas za sve gledalce koji su se javili. Pa meni je ovaj predlog broj 8 samo, mislim, neću glasiti za njega zato što mislim da se ponovo dešava ono što smo pričali, da nemamo dijalog, nismo o tome dovoljno stigli da pričamo, a to je, vodim se mišlju, nedavno sam video da je Pavle Vujsić u svom testamentu ozbiljno zabranio da mu bilo ko drži slovo na Sarani i da ti posle dižu spomenik, jer nikad ne znaš koja će u budućnosti vlast pasti na pamet da zloupotrebi lik i delo, pa ne mislim ja da ću da zadužim Srbiju sa nekim spomenikom, ali da ne za svaki slučaj, preventivno, kao ono donacija organa može, ali spomenik, slovo i to nikako i ovo posle. I onda sve nekako ovde, čini mi se Danilo Kiš i njegovo delo ovde postaje relevantno, postaje ponovo, ta priča se svodi na neki nivo koji je onako profan i, mislim, degutantan u najmanjoj meri. Sa Jovom sam studirao i ovo će da bude dobro, ne brinite, i ovo ima petlju, ali ja ću da glasim za predlog broj 1, zato što mi je to znak da si u dobrom mentalnom stanju, jer si rekla da si želao nešto lepo da pokloniš gledalcima i onda možeš na odmor da odeš, ja ti želim više takvih trenutaka, a mislim da smo tim povratkom na tu dečiju nevinost, a pogotovo kada si rekla da je to nešto, ta dečija igra nešto što jako podsjeća na Borku, onda tim pre za broj 1. A sad ja, evo, pohvalili smo neustrašivosti ove Bakića. Dakle, ja moram da priznam da je to za mene potpuni fenomen. I takav je i naslov. Ja nekako prosto mogu da kažem da znam da Jovo Bakić nema leđa. I ne mogu da zamislim koje su to leđe koje bi nekom dozvolilo ovu vrstu slobode. I moje pitanje je sad najotvorenije. Kad sam te pozvala u emisiju i to šta si stavlja na vagu, da li možeš da imaš neke posledice od ovoga? Pa znaš šta, mislim, prosto od 90-ih godina kad su nas čekali s pištoljem ispred radija, prosto kad se baviš takvim poslom u Srbiji, očekuješ sve moguće reakcije. Ja više nemam taj osjećaj, ne znaš što sam ja nešto hrabar, nego mislim da bi me taj strah samo izjeo iznutra i da ne razmišljam na takav način. Mislim, prosto svašta smo pretvorili preko glave, a mislim da je strah u najvećoj meri kod svih ljudi koji danas cvikaju, to je jedan strah koji je iracionalna kategorija. Bilo je vremeno kad si zaista mogu glavu da izgubiš zbog stvari koje si radio i to smo prošli. Mislim, i sad postoji naravno veliki rizik, ne umanjujem ništa i ovim hrabrost naprotiv,
nego mislim da je da smo se mi malo uplašili i onako i da cvikamo po više iz straha da se nešto ne desi nego što bi moglo da se desi. Ne želim da razmišljam. Ja ne znam, za mene je to postala jedna komplikovana tema. Dakle, kad god se govori o cenzuri, se govori, pa dobro, nema cenzure, ali ima autocenzure. Ja nikad nisam razumela baš kako je moguće da ima autocenzure ako nema cenzure. Malo mi je bilo čudno, kao otkud dete ako nema roditelja. Ali, kajde da zamislimo da je tako. Ali uspostavljeno nešto što ja sad ne znam da li je izmišljotina ili ne. Ajde, jedan stav straha i ucenjivanja. Pa ovde, izvini, Olja, ti si bila dobar primer za to. Razlika u odnosu na neke ranije pretnje i strahove je bilo kada se pojavljivala pretnja, onda su nam pretili nekako kao redakciji, pretili su neko... sada se je praksa izdvajanja čoveka i onako individualno se obruše na njega. To si ti prošla i prošli su još ono mnogi drugi ljudi i prosto... Mislim, to je novina u nekoj strategiji, ali taj rizik mislim da... Ali ono što nije novina je da nikakve solidarnosti nema. Nema solidarnosti. To nije novina. To nije. I to nešto što je instalirano, aha, i to možeš da vidiš po društvenim mrežama, kao čekaj, kako to Rale Milenković zamišlja? On bi da kritikuje ovu vlast, a ona mu igra u seriji koja se emituje na Pinku. Kako možeš da igraš u seriji na Pinku, a da kritikuješ ovu vlast koja zamišlja da su ti oni to poklonili? Evo, ja ću reći kako. Tako što sam razgovarao sa Anthony Hopkinsom i sa Daniel Day-Lewisom, to su moji uzori, i oni su rekli da oni nemaju ništa protiv ako se njihov producent dogovori sa Pinkom da se emituje film. Ja nisam radio ništa za Pink, ja nisam ušao u zadnju. Ja sam savesno i sve snage, koliko god sam mogao, igrao ulogu u seriji koja se emituje na Pinku. Ne mogu da budem ohol i da ja kažem da je to, kako bih rekao, posebna vrednost, ali je to, ja sam vrlo časno obavio taj posao. I video sam i drugih glumaca po Pinku. Mojih uzora. Prema tome, nije moja želja i nije moj izbor i nisam ja čovek koji je, kako bih rekao, Pinkovu ideologiju. Ali moje pitanje nije da li je to tvoj problem, nego je moje pitanje to kako smo mi došli u tu situaciju koju smo, sećam se, slušali u vreme Tita, ja sam ti obezbedio da se školuješ, a ti meni ovako. Kako smo stigli u tu situaciju da je vlast ubeđena da ti ona nešto omogućila? I ta vrsta ucenjivanja, dao sam ti da popraviš zube, iako si zubar, a ti ovamo kritikuješ vlast. Dakle, da li vi posle iskustva koje je prošao posle gostovanja ovde gotovo svaki profesor univerziteta, da li vi imate ikakvu bojazan da ste sebi sad nakomplikovali život? Iskreno da vam kažem, ne bih došao da patim od tog straha. Malo mi je smešno da to kažem, sramota me, kao ja sam hrabra. Ja stvarno mislim da prosto moramo da govorimo. Ja ne mogu da razumem toliko rasprostranjen straha. Sad ću da vam kažem šta time mislim. Samo sekund, ako imam vremena. Ne mogu da razumem da se priča o tome da recimo kada Vučić daje nalog da čitave škole, profesori, firme moraju da dođu na njegove mitinge, da ljudi iz straha to rade. Tu neko ne govori istinu. Ili oni koji kažu da oni rade iz straha, ili ja ne vidim kako je moguće da 300 ljudi u fabrici ili 200 ljudi u fabrici mogu da imaju strah da će se budu otpušteni. Može bude jedan, a ukoliko neće dođe jedan profesor, ne može cela škola. Dakle, ako je istina da postoje toliko ljudi koji se bune protiv toga, onda jedino zajedno
mogu da imaju taj, pokažu taj čin neustrašivosti, da kažu ne hvala, ne želimo da idemo, ostali bismo kod kuće i nećemo 1.500 dinara. Dakle, i to bi bio gest jedan koji bi pokazao da se možda stvari menjaju. Hvala vam najljepše. Najjači utisak protekle nedelje, čas anatomije profesorke Mirjane Mijočinović. Twitter glasači su se odlučili za predlog broj 5, odnosno Jovo Bakiće, koji imao i podršku večeras i studija. Dakle, vidimo se, da, vidimo se u septembru, ovako noć se najbolje. Odluku da se Danilo Kiš posthumno proglasi počasnim građaninom Subotice, Skupština je na predlog gradonačelnika donela jednoglasno i bez rasprave. A da tu odluku bespogovorno povuku, traži Kišova nekadašnja supruga, teatrolog Mirjana Mijočinović. Smatram, s pozicija vlastitog uverenja, da vi, gospodine gradonačelniče, i vaš skupštinski sastav ne zadovoljavate ni jedan kriterij na kojem se zasniva pravo odlučivanja o stvarima koje su plod, dara i čestitosti. Vi ste u svojoj ukupnosti nepomirljiva suprotnost svega što predstavlja Danilo Kiš svojim delom i svojim životom. Stoga su vaši motivi nečasni i cilj im je zloupotreba imena Danila Kiša za najprizemnije ciljeve jedne političke partije čiji ste vi član. Više od 160 pisaca, glumaca, reditelja i ljudi iz drugih branši dodalo je svoj potpis na ovo otvoreno pismo.